Iako pripadnici policije i obezbeđenja Egzita kontrolišu šta posetioci unose na festival, na samoj tvrđavi zapleni se velika količina droge. Savete kako rešiti problem ukoliko postoji zavisnost od opijata i alkohola možete dobiti u Restart Coffee House-u u okviru Open Zone festivala. Više o kampanji reći će nam Boris Črbac iz udruženja Restart koje realizuje ove aktivnosti. Hvala vam što govorite za Razglednice. Ovo je jako bitnoj temi. Evo, pojasnite nam kako će sve to izgledati u toj Open Zoni. Prvo, zahvaljujem se na pozivu vama i vašim gledalcima. Pa Restart Coffee House je sastavni deo projekta Biraj slobodu 2022 koje je podržao grad Novi Sad. To je aktivnost Restarta gde, kao i sama reč kaže, Restart Coffee House, jel? Kao jednoj atmosferi kafića gde se i formira kao mali kafić, gde volonteri i osoblje udruženja Restart dele svoja životna iskustva, kako je neko ušao problem, kako se odlučio da izađe i kako izašao i kako sad živi, što je najbitnije, jel? Takođe dajemo informacije onima koji možda nemaju problem, a možda imaju nekog u porodici ili prijatelju kome hoće da pomognu, koja su to mesta za lečenje, koji su to metodi, koliko traje lečenje i usmeravamo ih, motivišemo ih da se odluče na najbolju odluku u životu. Tako je. U kom periodu oni mogu da dođu kod vas i posavetuju se? Znači, Restart Coffee House je u sklopu Open State zone, jel? Od 19 do 24 i tu imaju finu kafu, osveženje i to je to. Dobrodošli su svi i koji imaju problem sa drogom i alkoholom i koji nemaju. Evo, ja sam mi rekla negde u najavi da se tokom trajanja Exit festivala zapleni dosta droge. Generalno, vi ste imali ovu kampanju jednu godinu ranije. Kakva su vaše iskustva sa mladima koji dolaze kod vas u Coffee House? Da, generalno festival Exit, a i ostali festivali, nekako kultura kod mladih je da se zabava i provodi vezuju za konzumiranje alkohola i, nažalost, i narkotika. E sad, često mnogi izgube kontrolu i postanu ozbiljni zavisnici i uđu u ozbiljne probleme, što sa zdravljem, što sa kriminalom. Naše iskustva su da nam se posle kampanje koje smo pre nekoliko godina imali na Exitu, javljali su nam se ljudi, poslali smo neke na lečenje. Jednostavno, to je onako proces gde treba zajednica, društvo, organizacija, sve institucije da budu stalno i konstantno uključene zato što narkotici su jednostavno toliko pristupačni, nažalost, i toliko mladi lako upadaju u zamku da onda, eto, ovakve aktivnosti i ovakve inicijative su jako bitne da mladi znaju da mogu da isto izađu iz problema, a takođe i da ih motivišemo i da ih usmerimo ako su u nekoj fazi eksperimentisanja ili donošenja odluke da li će da proba ili neće da proba, da ga motivišemo i da mu kažemo da je najbolja odluka da nikad ni jednu drogu ne proba, jer zabava može isto da bude super bez svega toga. Da li oni koji vam se obraćaju na Exitu mogu da vam se obrati u okviru vašeg udruženja? Tako je. Pa mi ćemo ostavljati svoje podatke i vezano za druge aktivnosti koje imamo. Takođe i deliti letke gde imaju sve informacije o organizaciji Restart i ostalim aktivnostima. Vi, pored ove, imate još jednu aktivnost, odnosno projekat I ja sam protiv droge jer... Jeste. To je jedan specifičan projekat I ja sam protiv droge jer, koji je isto grad Novi Sad podržao. Znači, kako će on funkcionisati? Pa evo, sad, na primjer, vi ćete, da kažem, zvanično biti prvi koji će otvoriti ovaj projekat. Dobro. I sad vi na ovom projektu Ja sam protiv droge, jer treba da napišete zašto ste protiv droge. Koji mu je razlog, jel? Ja vas fotografišem. Može. Znači, inspiriše vas da vi isto razmislite zašto ste protiv droge. Pa postoji mnogo razloga. Tako je. I onda iza, znači u većini slučajeva svi imamo socijalne mreže, sprijateljimo se, znači udruženje Restart i vi,
mi vas tagujemo sa vašom fotografijom koju ću sada vas slikam. Dobro. I onda vaši prijatelji to vide, senzibiliše javnost, a na drugu stranu isto možda neko od vaših prijatelja ili poznanika ima problem sa drogom, pa se javi. Evo da pokrenemo taj dobar lanac, može? Može. Odlično. Puno super. Hvala. Vama mnogo hvala što ste ukazali na sve ove stvari. Mi ćemo svakako biti na Exit festivalu, sratit ćemo do vas da vidimo kako radite. I hvala još jednom što apelujete na mlade da budu protiv droge. Tako je. Hvala i vam. Hvala.